Majka sa jednim okom. Imao sam majku sa jednim okom. Mnogo sam je mrzio. Mrzio sam je zbog toga što me time dovodila u nezgodne situacije. Radila je teške poslove kako bi nas prehranila. Jednog dana, na kraju nastave dođe pre školu da me vodi kući. Dovela me u veoma nezgodnu situaciju. Kako je mogla samo to uraditi? Ja sam je ignorisao i sa puno prezira pogledao. Narednog dana moj kolega mi reče: tvoja majka ima samo jedno oko. Zar te nije sramota ići s njom? Tada sam poželio da me nema, da nisam živ i da moja majka nestane iz moga života. Tada sam joj otvoreno rekao: zašto me ismijavaš? Zašto već jednom ne umreš? Ali ona nije ništa odgovorila. To što sam rekao zaista sam i osjećao. Nisam obraćao pažnju na njene osjećaje. Želio sam da napustim našu kuću i to što prije. Marljivo sam učio i dobio stipendiju za studiranje u Njemačku. Tako i bi. Otišao sam tamo, studirao, oženio se, kupio kuću, stekao djecu, nakon čega sam bio sretan i zadovoljan svojim životom. Prolazile su godine, a ja joj se nisam javljao. Međutim, jednog dana desilo se nešto jako čudno. Moja majka dođe da me posjeti jer me godinama nije vidjela, a svoju unučad nikada nije ni upoznala. Kada ju je moj mlađi sin ugledao na vratima, jako se prestrašio i pobjegao, jer je vidio ženu sa jednim okom, o čemu mu ja nikada nisam pričao. Izašao sam i iznenadio se. Na vratima je stajala moja majka. Povikao sam: zbog čega si došla? Kako si samo smjela? Pa ko te je pozvao? Gubi se i zapamti, ne želim više nikada u svom životu da te vidim. Zalupio sam vrata, ali ona je ponovo pozvonila. Zar nisam bio dovoljno jasan? Zar nisam bio dovoljno jasan? Na šta je ona smireno odgovorila: halale sine, izgleda sam pogriješila adresu i nestaje. Jednog dana mi dođe pismo iz daleke Bosne. Otvorio sam pismo i vidio da mi piše moj prvi komšija. U pismu je stajalo: dragi komšija, nadam se da si dobro i zdravo. Preuzeo sam na sebe obavezu da ti javim da je tvoja majka umrla. Prije mjesec dana mi je dala jedno pismo i zamolila me je da ti ga pošaljem ukoliko se njoj šta desi. Evo, ovom prilikom ti ga šaljem. U pismu je dalje stajalo: dragi sine, dosta sam razmišljala o tebi. Halali mi što sam dolazila u Njemačku i što sam ti učinila neugodnosti. Bila sam jako sretna kada sam vidjela tvoga sinčića. Maša Allah, napredno dijete. Halali mi još jedno što sam te u životu nekoliko navrata dovela u nezgodne situacije. Sine moj, da li znaš kada si bio dijete da si imao saobraćajnu nesreću i da si izgubio oko? A ja, kao i svaka majka, nisam te mogla ostaviti da odrasteš sa jednim okom. Poklonila sam ti svoje oko. Bila sam presretna i ponosna što moje dijete može vidjeti svijet tim okom. Dragi sine, s ljubavlju, tvoja majka.
Prenosi se da je Ebu Hurajra radijallahu anhu rekao: Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wasallam došao je jedan čovjek i upitao ga: O Allahov poslaniče, ko je najpreči za moje lijepo druženje i ponašanje prema njemu? Alejhisselam reče: tvoja majka. Čovjek tada reče: ko poslije nje? Tvoja majka, odgovori on. Ko poslije nje? Ponovo upita čovjek. Tvoja majka, ponovo odgovori alejhisselam. Čovjek ponovo upita: ko poslije nje? Alejhisselam tada reče: tvoj otac. هل في جماد من نظر يجري الصغار